Radnički je prošlog vikenda pobedio u Pirotu SFS Borac iz Paraćina, a već sutra gostuju u tom gradu gde se sastaje sa ekipom Jedinstva. Beli su lideri prvenstva i svi rivali u susret sa njima ulaze sa dodatnim motivom da ih pod znacima navoda skinu sa trona. Ekipe su u ovoj sezoni mnogo izjednačenije nego u prošloj. Jedinstvo je ozbiljan protivnik. I da mislimo da smo bolji, tako treba da se postavimo, ali da u svaku utakmicu uđemo maksimalno kao i do sad. Da bi ostvarili rezultat, ako uđemo u utakmicu sa tom nekom parolom da lako ćemo, sigurno nema sreće. Znači, ne smemo da podcenimo nikogu, niti smo to do sad radili. Imamo veliki respekt prema Jedinstvu. Iz nekih analiza ove nedelje što smo radili, videli smo o kakvom se protivniku radi. Jedna onako takmičarska ekipa, stabilna, koja je na poslednjem gostovanju u Vlasini u prvi 25 minuta promašila tri čiste šanse, tako da mogu da budu jako nezgodni u tranzicijama. Kažem, kompaktni su, čvrsti, baziraju svoju igru na kontranapadima, ali mi opet se spremamo za ono što nas očekuje, nećemo odstupati u neke svoje igre koje težimo, probat ćemo da se nametnemo kao i u svakoj utakmici i nadam se da će to da bude dovoljno za novo osvajanje bodova. Šef stručnog štaba Lazarević će moći da računa na sve igrače. Od kapitena Božidara Mančića uvek se očekuju najviši dometi. Pa dobro, ne može svaka utakmica da se odigra na najbolje mogućem nivou, ali trudimo se da to ispravljamo kroz trening. Sad nas očekuje jedna jako teška utakmica, jako teško gostovanje, gde znamo protivnik kako igra otprilike, analizirali smo dobro, trudili smo se da na treningu da se postavimo kako treba i da to bude sve okej. Tako da spremni smo, idemo sutra na pobedu, sigurno će i oni biti motivisani jako, jer imamo 6 utakmica, 6 pobeda, tako da sigurno su motivisani da nas zaustave ka tome, ali mi smo tako motivisani da sutra ostvarimo i tu 7. pobedu. Kako su istakli i trener Lazarević i iskusni Ristov, idu korak po korak, jer prvenstvo nije sprint, već maraton, gde je najvažnije biti najbolji na kraju. Pa naravno, ovo je tek početak sezone, imamo svoj cilj, idemo utakmicu po utakmicu, imamo 6 pobjede, 6 utakmica, svaki protivnik u budućnosti će želeti da nam, po žargonski rečeno, zagorča život, tako da i Paraćinci sutra, verujem, da će da izađu sa 200%, da će dati više od svog maksimuma i da će pokušati da nam preotmu bodove. Mi smo spremni, treniramo dobro, zdravi smo, hvala Bogu svi, idemo sutra da pobedimo, to nam je cilj, 7 pobedu i 7 utakmica i onda o tom potom da dočekamo derbi sledeće nedelje sa maksimalnim brojem bodova. Utakmica Jedinstvo Paraćin, Radnički Pirot igra se u Paraćinu sutra od 15 sati i 30 minuta.